dobrodošli na YouTube kanal od Kađuvadru. Kao prvo bih želio da se zahvalim kod ljudi koji su obradili ovaj intro i outro, koji ću u buduće i dalje da koristim. Ako ste zainteresovani za svoje neke koriste da uzmete takav template, postavit ću vam link u description ispod videa. Primetit ćete u tokom igre da mi se čuje tastatura. To zato što je mehanična koja se obično koristi za gaming ili brzo tipkanje teksta. Postavit ću vam i tu link sa detaljnim opisima. A drugi razlog je zato što sam reinstalirao svoj kompjuter i nisam još našao najbolje settinge za mikrofon, odnosno audio podešavanje. Vezno za tih audio problema nisam kako kad čuo svojih team membera kako su i u klipu nastale neke zanimljive situacije vezane za komunikaciju. U ovom klipu možete vidjeti šta znači timski rad. Uspjeli smo da obrnemo celu igru posle razlike više od 600 tiketa. To bez podrška od Kunde, Vice Stojića, Riste Traktoriste i Valtera ne bi bilo moguće. Posle osvajanja objektiva Echo i Delta ćete vidjeti uglavnom borbe za objektive Beta i Charlie. Opet ćete me naći velikim delovima u tanku sa konstantnom podrškom u smislu varanja, pošto me jetovi i helikopteri konstantno napadali. Ali dosta priče, uživajte. Kilo sklad, mislim, ne kilo postana ili ono što sam. Ja se smršala, ti mi kažeš kilo! To. To će mene neki baci opet u US. Beres. Čudno. Evo. Maaa. Nema, samo drakim u US, neće da mi deo, ja sam bio. Da, u US sam sam ja, Plankoš i Lere. Sa čekaj, možemo neko da doživjeti. Ko vaške? Čekaj, nemoj se revajbaš. Nisam čuo bit. Nisam ja, ima ih u kući. Evo tank. Evo dolazi nešto. Ja ušu neki strani u tank, nije naš. Dobro, tank down. Bekaj što ti to zgodilo. Ovo je jedno. Evo, skam je down. Da nas isto je problem loot. Samo skini to, iza nas isto. Skinut jedan iza nas, ispred dvojica. Pazi se desno isto. Aj, vozi ti, ja ću tamo. Ili, čekaj. Ja ne mogu upravljam, u tom je problem. Vozi. Ili tank se desne. Krenu. Nije nas primetio. Dobro, tank down. Čekaj, G4, šta je ovo? A ti si ga skinuo, okej. Ja sam ne znam. Sa leve, negde ne znam gde je. Ajmo. E, jebem, još jedan tank. Stani, stani. Ne, var. Jao. O, lepo. Mora se vratimo, ne vredi je ovdje. Ma, nema pomoć. Ide pešadija, pešadija. Tepaj. Stvari. Udri stopu. Ovo je na mitraljezu, putaj. Ja, on ne vidi ništa. Otkud je ovaj. Vi smo na pravo, gledajte. Šta će je ovdje? On je uvijek sa leve. Mi ćemo tamo ići polako. Uvjerujem ovo. Ja vam. Uvidi se ispred tebe, imaš nekog. Barom sam bar malo pre dobio hitmark. Krijem se od helikoptera, on me gađe. Vama. Da krenem, aj krenuću.
Ajde, ajde, krenem dobro. Za leve pešad, ja. Ne se kreću. Ispred, evo ga. Kako nije pao? Gde su vi svi, nemam pojem. Kada verim. Idem malo krug. Evo ga, jedan pešad, ja dvojica. Samo onom zelenom. Imam ovdje mine na podu, neće voda. Evo ispred, ispred. O, Valt. Sorry, Valt. Ja, vrlo sam se spavljeno. Ispred nas još jedan. Prvo. Topar Počeo li se što te je? Ne, tek val. Ispred nas, ispred nas, na tom. Na tomu, na tomu. Drugi tom. Dobar, down tank. Dobro, mislim da smo to solidnije odbranili, a? Uništi. Još jedan pešad, ja. E sad je ovdje malo zlezno, tako niko ne dođe da nas malo... Evo ga, već jedan. Iza nas. Da je jedan dan, još jedan. Kako se lepo uštekao, nisam bilo uopšte. Dobro, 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 pože. Otišao je taj na... Evo ga vam, izu. Neko je skino, a? Ide prema njemu, ide prema njemu. A jo. Tebro. Izašao, pešarija. Nemajte uništavati. Iza nas tank, kažu. Pešad je pored nas. Pazi, idemo tam, glava. Ajde, ako može, jao, jao, jao. Popravka možda. U, heli su na nas, heli. Uuu, shit. Još jedan jet. Mi dok smo pravimo, ono možda mrdnemo da li? Dobri smo. Dajmo doći. Haha, skino sam helija. Tako čo. Bravo. Charlie, a? Da mi pomoći Charlie, Charlie, ljudi. Vidio ovo! Moram se pomeri pogađa, zato znaju da ti tu nekim. Pomeri se samo sa ogradi. Šta bi mi preporučio? Napred, samo napred. Nazad! To je kaže, nazad, nazad. Sve ne kajte. To ću mi zbaknuti. Pa ne vredi, ne stižem, uopšte ne mrdnem. Joj, dolađe vam, nekom da... I zašli iz tanka, iz helikoptera. Može neko da uze helikopter ovdje, ali je gotov. Izlazimo iz tanka... O, tankić. Da jebite. Joj, jebim, matiš. Ovo je dobro za pojene, burad. A tebi baš trebaju peni koji ne bi. Dajte, vrema.
mnogo razmišljamo mozgom dok igramo back to. Svi napadati. Da, odmah lijevo, pas gore u zgrad isto ima na... Eto ga, eto ga ispred. Iza tebe, kad! Hvala. Još jedan ti je u zgrad, onaj barakic malo, prema njihovom deployment, na spratu je. A jebo, bakio se, ostaje na poslu. Uđu tank. Pao sam. Daj mi pomoć na bravo. Hvala. Tu bi ono nas pravi. Još jednu kućicu. Prizemlji. Ajde, ako hoćeš, kada ćeš preći u moju sve. Kozni skod. Kada sam mnogo, kada ćeš. Ne smo te razume, zvini. Hotel. Hotel. Bravo. To je to. Nisam sam na oko, ima li? Ne znam, ne znam, infernal. Lako, mada. Bojite. Kamer je možda popijet malo. Ljubi jedan. Radim jednoga, jedan je tamo gotovo. Da. Imat još je dvojci izgleda. Ja mi spom protekcijom se. Pojeđu vidi. Hvala na čar. Ja sam na F. Ej, kako se previše? U anteni. Ono sad, ono je banira. Ti je na Santier. Jesu mi to upravo kem partiju ljudi? Jesu. Da. To ljudi. Eho, pa da, pao eho. Al nema veze, znam je vaka. Ej, kako sad ovo? Šim koriti kao? Hvala, aj napišemo good game. Zvala sam u keju, bro. Jao, idu meni. Jao, tank ide njihov. Dvoje tenke. Jesmo i poderali evo. To je svaka čast. Dosta velika razlika bila. Masako, bilo 500 tiketa ako se ne varam razlike. Možda ste primetili da mi je Battlefield trenutno na nemačkom. To zato što, kao što primećujete u mom govoru, ne živim u Srbiji. Biće promenut jezik na engleski već u sljedećem klipu. Nadam se da ćete oprostiti tu malu grešku, kao i ovih mnogih vezani za govor srpskog jezika. Hvala što ste navratili, dođite opet i ako ste u mogućnosti, obavezno subscribeujte, lajkujte i delite ovih dobrih trenutaka u igri. Pozdrav!